Imao je samo 11 godina kada je dobio pristupnicu streljačkog kluba Jagodina 92. Iako je od tada prošla čitava decenija, on i dalje naporno trenira jer radi ono što voli i uživa u tome. Na svakom takmičenju i svakom treningu težim da dostignem svoj maksimum i da najbolje pokažem sebe u najboljem svetlu. Zbog toga i radim, zbog toga i svakodnevno treniram da bi moglo to da na kraju da dođe do nekih onih najvećih uspeha, medalja i svega što ide uz to. Sportisti su se ove godine suočili sa pandemijom koronavirusa koja je i Lazaru teško pala. Sport u doba korone je, da kažem, stvarno teška tema o kojoj može da se priča. Naravno, kao i sve na svetu, tako je pogodila i moj sport. Takvičenja su nam ostala na minimalnom nivou. Borimo se mi međusobno na nekim kontrolnim koliko možemo, koliko nam daje vreme, koliko nam daje situacija, ali naravno šta god da je to i dalje smo sportisti, dalje moramo da radimo, da grizemo i šta god da je, nadam se da će to biti u nekom najboljem redu da bi mogli na kraju da radimo ono što volimo, to je da se takmičimo. Lazar kaže da mu je svaka od preko 100 državnih i međunarodnih medalja nagrada za vredan rad. Za ovog najmlađeg reprezentativca u streljaštvu, koji polako ostvaruje kvotu za olimpijske igre, svaki neuspeh je zapravo uspeh, jer ga uči da bude još bolji i uporniji u onome što radi.